Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Mirjana Vladisavljev, a ovo je emisija Otvoreni ekran. August je, kažu negde do 15. augusta, je sezona godišnjih odmora. Posle 15. augusta počinjemo da se zahuktavamo, da se pripremamo za jesen, ali čini mi se da ovog leta političari u Srbiji ne miruju ili se ne odmaraju ili nisu na godišnjem odmoru. Predstavnici vlasti, možete sami da se uverite gledajući ne samo našu televiziju, nego i druge televizije, vrlo su aktivni. Međutim, aktivna je i opozicija ili, da kažem, deo opozicije. Mi ćemo večeras govoriti o aktivnostima Saveza za Srbiju, a pre svega, pretpostavljam da ćemo danas u ovoj emisiji i saznati šta je to zapravo Savez za Srbiju, koga čini i šta su ciljevi ovog saveza. Moj gost večeras je predsjednik Pokreta za preokret, gospodin Janko Veselinović. Dobroveče i dobrodošli, gospodin Veselinović. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Dobroveče jednoj od preostalih nezavisnih televizija. Evo, gospodine Veselinoviću, nekako je bio problem doći do vas. Neprekidno ste negde na putu sa predstavnicima Saveza za Srbije, ali odvojili ste vreme i hvala vam što ste večeras gost, što ćemo moći od vas da čujemo šta je zapravo, evo odmah da vas pitam, šta je zapravo Savez za Srbiju, ko čini taj savez, koje su to stranke koje su za sada, ako mogu tako da kažem, ušle u savez? Pa, Savez za Srbiju je nastao iz prostog razloga što kuća gori, a Srbija je naša kuća i mi sebi ne možemo da dozvolimo da mirno gledamo kako se krov obrušava, kako gori stolarija i kako neki pokušavaju da pobegnu iz te kuće. Dakle, nastao je iz nužde, ne krijemo svoje razlike. Tu su pokreti i partije od onih koje imaju levičarske programe, takvih je pretežan broj, do stranaka desnice, među kojima su i Dveri, i oko toga je bilo najviše polemike. Međutim, odgovor na vaše pitanje i odgovor za građane koje dajemo ovih dana po Srbiji i taj odgovor prihvataju ljudi sa razumevanjem. Mi moramo sada naše razlike staviti po strani i moramo da spašavamo našu kuću. Mi smo oročen savez i planiramo da nakon smene ovog režima imamo prelaznu vladu do nekih godinu dana u kojoj neće biti niko iz Saveza, odnosno u kojoj neće biti niko od lidera Saveza i koja bi trebala da pripremi poštene izbore na koje će stranke kao svakoj drugoj normalnoj zemlji da iznesu svoj program, da ga ponude građanima, da građani glasaju za konkretne ljude sa imenom i prezimenom koji nude svoj program, da se niko ne sakriva iza bilborda sa nečijom glavom nekog čoveka koji neće u tom mestu ni živeti, niti će proživljavati sve ono što će loša odluka građana doneti. I kao takav savez mi smo usvojili program sa 30 tačaka i razgovaramo sa građanima Srbije, odnosno usvojili. To je predlog programa od 30 tačaka koji ćemo 2. septembra u Beogradu predstaviti konačno građanima, potpisati taj program, a do tada primamo i prihvatamo sugestije građana i zbog toga smo bili... Dakle, može ovo biti više od 30, ili tako? Može biti više od 30 tačaka, ali moguće je da će u tim tačkama doći do nekih korekcija. Prosto, nemoguće je sve teme obuhvatiti. Ovih 30 tačaka su, ajde da kažemo, krucijalne teme koje su bitne za život građana, za demokratske procese,
ali rekao bih i za opstanak države Srbije u ovim granicama i uopšte mogućnosti da Srbija nastavi da postoji, jer je ona ugrožena katastrofalnom politikom Aleksandra Vučića. Dakle, tu su stranke Levice, među kojima je Demokratska stranka, Pokret Levica Srbije, Dragan Đilas kao pojedinac i kao čovek koji je poveo na neki način tu priču. Tu su stranke koje su više ka centru i naš Pokret za preokret nije Pokret Levice, nego negde centra. Možda smo mi neki kohezioni faktor u tom savezu. Tu je Zdrava Srbija gospodina Stamatovića, ali tu je i Narodna stranka gospodina Jeremića, tu je, kao što sam rekao, tu je Pokret Dveri i sindikat Sloga. Praktično, najveći deo opozicionih stranaka i pokreta koji danas postoje u Srbiji, koji imaju neki kapacitet, ali smo otvoreni i za ostale demokratske stranke, odnosno stranke koje na politiku gledaju kao na mogućnost da se kroz legalne demokratske metode ostvaruju ciljevi. Dakle, otvoreni smo i za stranke Levice, što znači i za stranku Borisa Tadića, socijaldemokratsku stranku. Otvoreni smo i za Pokret slobodnih građana Saše Jankovića, za Demokratsku stranku Srbije. Ja ne isključujem mogućnost da tu bude i na neki način direktno ili indirektno preko Demokratske stranke ili mimo toga i Nova stranka, tako da smo otvoreni za sve stranke. Jedan od ključnih i osnovnih principa jeste da te stranke ne kolaboriraju sa postojećim režimom. Nikakav pritisak nismo vršili na Demokratsku stranku Srbije. Ne znamo da li će oni biti deo saveza. Oni su sada doneli odluku, je li tako, da raskidaju... O raskidu koalicije. Dakle, oni su doneli odluku o raskidu koalicije sa Srpskom naprednom strankom. Na neki način su sada stranka koja ne sarađuje sa naprednom strankom. Iskreno bih voleo da i oni budu deo ovog procesa, ja bih rekao, jer programi pojedinih stranaka i pokreta ne predstavljaju smetnju za saradnju oko nekoliko ključnih tačaka. Nekoliko ključnih tačaka možemo pojedinačno o svakoj njih. Hoćemo, pretpostavljamo da ćemo imati vremena, samo pre toga. Građani Srbije su, nakon svih ovih izbora koje smo imali, da ih ne nabrajamo koliko je bilo od 2012. tražili i neprekidno traže to neko ujedinjenje i saradnje opozicije. Međutim, sada kao da ima ipak i onih koji su nezadovoljni, koji možda vama zameraju saradnju sa tim strankama koje su možda više na tom desnom političkom krilu. Kakvi su sada utisci vaši kada razgovarate sa građanima, na primjer, u Šapcu ili u Užicu? Da li čujete te zamerke? Dakle, apsolutno ne. Pred beogradske izbore, na štandovima koji su bili i na hladnom vremenu, i dobro ih se sećam, pred beogradske izbore, ljudi su govorili udružite se. Udružite se, po Bogu, udružite se. I kada sam pokušao da objasnim da nismo mi ti koji smo krivi za to zbog čega se opozicija u Beogradu nije udružila, oni su i dalje bili ljuti na opoziciju i na mene lično zašto se ne udružimo. Nigde nisam čuo od običnih građana zašto ste se udružili sa ovim ili onim. Oni su zadovoljni što smo mi... Jer kao zašto sa Dverima, kad Dveri nisu za Evropsku uniju, a možda većina stranaka koje su u Savezu za Srbiju jesu,
Sad, koliko je to pitanje Evropske unije i bitno u ovom momentu? Evo, možda sam na neki način dao odgovor, ali ponovit ću još jednom. Ukoliko ovaj režim bude smenjen na demokratskim izborima i posle godinu dana raspišemo redovne izbore, svaka stranka će moći da ponudi svoj program i one koji su za Evropsku uniju i one koje su protiv Evropske unije. Ali gospodin Obradović je sedeo na sastancima o kojima smo pričali o tim temama. Niko nedemokratskim sredstvima ne želi da spreči ulazak u Evropsku uniju ili nepristupanje Evropskoj uniji. Mi smo zato da građani Srbije jednog dana kada dođe vreme u demokratskim uslovima odluče o pristupanju Evropskoj uniji. Ja sam siguran da danas većina građana u Srbiji je za pristupanje Evropskoj uniji, mada to raspoloženje, nažalost, za pokret, preokret je to, nažalost, opada. Opada iz razloga što, recimo, Evropska unija u svojim nedrima gaji jedan nedemokratski režim u Srbiji i omogućava mu opstanak. Sve radi realizacije nekih ciljeva, nekih ljudi u Evropskoj uniji, nekog možda krupnog kapitala, nekih kriminalnih grupacija koje su značajne. Dakle, ne vidim razlog zbog čega tu temu Evropske unije, temu neka druga pitanja koja su važna za građane Srbije, ne bi jednog dana stavili na dnevni red, da građani o njoj odluče na referendumu, ali ne na referendumu kakav planira Aleksandar Vučić, koji on planira da pokrade, odnosno koji pokuša, koji želi da nametne građanima Srbije sa verovatno nekim pitanjem koje će biti nejasno, sa jedne strane i s druge strane sa neslobodnim medijima, sa neslobodnim javnim servisom koji će obezbediti jedan režirani scenario Gebelsovskog tipa i koji zapravo neće biti referendum, nego obična farsa kakvih smo imali za vreme Slobodana Miloševića onoliko. Da, samo još jedno pitanje pre prelaska na ove tačke. Spomenuli ste izbore, gospodine Veselinoviću, rekli ste kada izađemo na izbore, i posle godinu dana ćemo raspisati drugi. Ali čini mi se da o ovim tačkama, ili ste govorili u susretima sa građanima, vi govorite da nećete učestvovati na izborima ako ne budu regularni, ako ne budu fer i pošteni izbori. Kako mislite da, evo to je meni malo, ne razumem, ako mogu tako da kažem, kako mislite da ćete izaći na neke izbore koje će organizovati Srpska napredna stranka, da li mislite da će oni biti fer i pošteni? Te dve stvari apsolutno nisu jedna sa drugom u suprotnosti. Savez za Srbiju će učiniti sve da obezbedi uslove za fer i poštene izbore. Mi znamo da će to biti veoma, veoma teško. Mi znamo da će biti veoma teško obezbediti da javni servis obezbedi neophodno vreme opoziciji za predstavljanje programa. Da se revidiraju izborni spiskovi. Tako je, da se glasovi ne kupuju za novac, za brašno, da se ljudi ne ucenjuju. Za ono što smo imali prilike da gledamo, da se državni resursi ne koriste u političke, odnosno u svrhu jedne partije. Dakle, to građani znaju, nema potrebe da im to objašnjam. Dakle, mi ćemo se potruditi i učiniti sve da sprečimo krađu na narednim izborima. I samo po takvim uslovima ćete izaći na izbore. I ukoliko obezbedimo poštene i fair uslove za izbore, ili koliko toliko poštene i fair izbore, dakle, ne možemo da kažemo da možemo garantovati da ćemo obezbediti tako poštene i fair uslove za izbore kao u Finskoj ili kao u Danskoj. Ali uslove u kojima bi građani doneli odluku,
o svojim kandidatima na slobodan način. I u tim uslovima... A ako ne bude tih uslova, ako ne bude tih uslova, Savez za Srbiju će bojkotovati te izbore i neće priznati takvo izabranu ni vladu, ni parlament i već šta na tim izborima bude birano, tada je praktično, definitivno kraj demokratskog sistema u Srbiji i tada bi Srbija zaista ušla u diktaturu i prema toj diktaturi bi se Savez morao da postavi. To je da vrlo realna mogućnost. Dakle, vrlo realna mogućnost, realnija je mogućnost da se Aleksandar Vučić odluči da naredne izbore apsolutno pokrade, nego da pruži šansu opoziciji da ima fer utakmicu. Međutim, mi imamo spreman scenario i za jedno i za drugo. Kada govorimo o prelaznoj vladi, mi govorimo o prelaznoj vladi, posle prvih narednih izbora koji će biti koliko toliko fer i pošteni, oni mogu biti za mesec, dva dana, a mogu biti za godinu dana kada i ističe godinu nešto više mandat ovom sazivu parlamenta, ali u svakom slučaju mi zbog toga i radimo tokom leta da bi rekli šta je naš stav. Dakle, vi se već pripremate za neke eventualne izbore. Pa u svakom slučaju cilj Saveza za Srbiju jeste da otera ovaj režim na izborima, dakle na nekim narednim izborima. A znajući to kako se u Srbiji raspisuju izbori, mi ne možemo garantovati da recimo tog 4. novembra ili 4. decembra ili 4. januara ili za novu godinu. Dakle, u Vrbasu su 31. za doček nove godine bili izbori za savete mesnih zajednica. Dakle, zašto bi bilo nemoguće da Aleksandar Vučić kaže, dragi građani Srbije, evo, dobit ćete još... Ili će možda zajedno sa referendumom biti raspisani izbori. Sve je moguće. Da, nego da mi pređemo na ove tačke, ako se slažete. Pretpostavljam da imamo još jedno 15 minuta do uključenja gledalaca, pa ja bih onda predložila da nam vi to prezentujete, gospodine Veselinoviću. Pa gledajte, svakako je teško u 15 minuta predstaviti svih 30 tačaka, ali u svakom slučaju... Ono šta su prioriteti, ako možemo da... Ali u svakom slučaju, 30 tačaka je 30 ključnih tema bez kojih nema normalne demokratski uređene države. Prvo i prva tačka ovog programa jeste izgradnja demokratsko uređenog i pravednog društva. Što znači podela vlasti na zakonodavnu, izvršnu i sudsku. Da se predsednik Republike, niti bilo ko, ne meša od toga u odluke sudskih organa. Da se niko ne meša u rad parlamenta iz izvršne vlasti i da parlament bude nadređen izvršnoj vlasti, ne obrnuto. Druga tačka, možda ključna tačka, o kojoj smo pričali, jeste stvaranje punih medijskih sloboda i stvaranje uslova za poštene i fair izbore. I bez toga nema realizacije ovih drugih tačaka programa Saveza za Srbiju. Dakle, nema onda ni mogućnosti da branite Kosovo i Metohiju na demokratski način, niti ima mogućnosti da se borite protiv siromaštva, zato što režim produkuje siromaštvo da bi na taj način vladao. To je moje lično ubeđenje da je politika Srpske napredne stranke da drži narod u siromaštvu kako bi lakše manipulisala sa građanima. Teško bi mogli očekivati da građani koji ima 1000 eura plate može da se kupi za jednu crvenu na izborima. On ne bi ni otvorio vrata tim ljudima. Ili građani koji imaju svoj posao ili svoj
svoj biznis, da tako kažem, i koji su slobodni u tom smislu, da se ucenjuju sa nekim prinadležnostima koje im nudi Srpska napredna stranka. I generalno, moramo da realizujemo stvari koje se tiču prava radnika, jer su kod nas radnici obespravljeni, radnici se iznajmljuju na leasing kao roba. Jasan stav jeste kada su penzioneri u pitanju, da se penzionerima prvo moraju vratiti otete penzije, a onda da se usklade penzije sa realnim rastom životnog standarda i da prate taj standard i naravno porast plata u državi. Naravno da jedan od ključnih ciljeva jeste spas seljaka, spas domaće poljoprivrede, vraćanje subvencija koje su oduzete poljoprivrednicima, da vas podsjetim, 2012. subvencije su bile 12.000 dinara, sada su 4.000 dinara i na današnji dan, kad na početku emisije ste rekli da je ovo period godišnjih odmora, da. Aleksandar Vučić je odlučio da proda PKB ispod bilo kakve ekonomske cene. Ispod bilo kakve... Ali kako može Aleksandar Vučić, predsjednik države, on ima te ingerencije po ustavu, mislim, kako može Aleksandar Vučić da možemo, da možemo, Mirjana, i da se šalimo. Dakle, Aleksandar Vučić odlučuje o svemu. Aleksandar Vučić je zamenio sistem u Srbiji. On je zamenio i parlament, i vladu, i sudstvo. On je zamenio i svakog lokalnog gradonačelnika koji ne može da uradi bilo šta u svom gradu, a da zato ne zna Aleksandar Vučić. I nije slučajno gradonačelnik Užica pre neki dan bio zabranio Savezu za Srbiju da uđe u salu i da predstavi svoj program, pa je Aleksandar Vučić kada je video da je javnost ustala i da će to možda biti loše za samu njegovu partiju, dao nalog da nam ipak otključaju vrata. Sve se odlučuje u njegovom kabinetu. On čita naše tvitove, on komentariše naše tvitove, ali ne na Twitteru, nego on dođe na javni servis da komentariše moj tvit i tvitove nekih mojih kolega. Dakle, nismo ravnopravni. Dakle, mi ne bi tvitovali, mi bismo svoje stavove rekli na državnoj televiziji. Ja ću vam samo podsjetiti da je Aleksandar Pinoče, izvinjam se, Augusto Pinoče... Pa neću da se šalimo, rekli smo malo pre. Augusto Pinoče svojoj opoziciji dao 15 minuta svako veče u udarnom terminu da predstavi svoj program. Možda ćete reći, pa zato je Augusto Pinoče otišao sa vlasti. Tačno. Dovoljno je... Mi ne tražimo ni 15 minuta. Za početak je dovoljno, evo mogu slobodno ispred Saveza da kažem, 5 minuta da da opoziciji u dnevniku naspram 24 sata koliko on ima na RTS. Imate 5 minuta kada vas napadaju neki građani Užica ili Šapca i već gde ste do sada bili, u onih 5 minuta kada vas prozivaju da ste vi, ne konkretno vi, nego vaš savez izdajnici, da ste vi prodali Kosovo. Konkretno i mene. Oni su dobili zadatak. Dakle, oni su dobili zadatak da svako, recimo u Šapcu, svako ko ulazi u salu sabaškog pozorišta, da mu viču lopove, da mu viču šiptari i da mu kažu prodali ste Kosovo. Dakle, meni u životu niko nije rekao da sam lopov, niko me nije zvao pogrdnim imenima, niti mi davao nadimke da sam bilo šta izdao, jer se zna dobro moj stav po pitanju i Kosova i Metohije i po pitanju proterivanja Srba iz bivše Republike Srpske Krajine, ali su oni dobili zadatak. I to su ljudi koji su plaćeni da taj posao rade. I paradoksalno je da se mi na tim tribinama
borimo i za te građane, jer su oni ucenjeni. Možda će njihovo dete sutra ostati bez posla kada oni shvate da je Aleksandra Vučića politika pogubna, pa više ne budu želeli da budu neko ko je dekor te vlasti, ko dočekuje opozicione predstavnike ispred mesta gde održavaju tribine. Da. Da li ima Kosova i Metohije u ovih 30 tačaka? Da, ima i Kosova i Metohije, Srbije. Ima i Vojvodine. Da to ćemo kažem, ostaviti, dakle, da, ne, kao posebno pitanje. Ja ću to... Ali hajte već kad ste spomenuli Vojvodinu, izvinite, prekinut ću vas, kad ste spomenuli Vojvodinu, neke vojvođanske partije, pokreti, pojedinci su nezadovoljni odnosom Saveza za Srbiju prema Vojvodini ili prema statusu Vojvodine. Odmah da vam kažem. Da li je tu došlo do nekog nerazumevanja? Zamereno vam je da ne spominjete Vojvodinu, da ste nezainteresovani za Vojvodinu? Vojvodina se kao i svaki deo Srbije spominje u svakoj od ovih tačaka. Ako kažemo izgradnja demokratskog, uređenog i pravednog društva, ako kažemo stvaranje uslova za fer i poštene izbore, ako kažemo ostvarivanje punih medijskih sloboda, ako kažemo borba protiv politike siromaštva, ako kažemo sprovođenje ekonomske politike, zaštita domaće privrede i tako dalje, ako kažemo zabrana prodaje poljoprivrednog zemljišta, pa to se u najvećoj meri odnosi na Vojvodinu. I posebna tačka, dozvolite mi samo da... Da, gde se kaže izgradnja suštinske samouprave. Samouprava je i pokrajinska samouprava, Ustav to kaže i zakoni, neposredno izjašnjavanje građana o tome kako će biti investiran novac od poreza i imovine u mestima u kojima oni žive. Pa zar to nije... Zaštita prava nacionalnih manjina, evo ja sam već pronašla 24. Zaštita prava nacionalnih manjina, posebna tačka. Dakle, to su licemerni stavovi stranaka. Ali da li ima nekoga iz Vojvodine trenutno u vašem savezu? Pa evo, slučajno ja. Dobro, mislila sam. Da, slučajno imate u vašem studiju jednog predstavnika iz Vojvodine, dakle, član predsjedništva Saveza... Mislila sam na neku stranku ili pokret. Dakle, nama je sedište u Beogradu, ali ja živim 365 dana u Novom Sadu. Sve stranke i pokreti imaju svoje pokrajinske odbore, organizacije... Konkretno mislim na Vojvođansku partiju ili na Ligu socijaldemokrata Vojvodine ili na Vojvođanski klub. Kada je u pitanju Liga socijaldemokrata Vojvodine, eksplicitno ću vam reći svoj stav. Meni je žao što je Vojvodina ostala bez jedine autentične vojvođanske stranke i žao mi je što je Liga socijaldemokrata deo režima Aleksandra Vučića neposredno i posredno i bio bi zaista srećan kada bi Liga socijaldemokrata Vojvodine kojim slučajem donela odluku o istupanju iz lokalnih koalicija sa Srpskom naprednom strankom, recimo, istupanjem iz lokalnih koalicija, onemogućavanje Srpskoj naprednoj stranci donošenja vrlo važnih odluka na republičkom nivou i zastupanje interesa koji su protiv Vojvođana, građana Vojvodine u politici, kroz politiku Lige socijaldemokrata Vojvodine, jer ne čujemo ni jednom rečju kritiku aktualnog režima zašto rasprodaje vojvođanske njive. Nismo čuli da protestuju zbog toga što su smanjene subvencije sa 12 na 4.000. Nismo čuli ništa da su rekli kada su bili protesti nezadovoljnih građana Srbije zbog cene goriva, a najviše to pogađa poljoprivrednike koji sada, gle, čuda, kupuju gorivo od državnih švercera, a o tome ništa ne kaže autentična, pod navodnicima, stranka Vojvodine. I u tom smislu,
još jednom kažem, ja sam nesrećan zbog toga i zbog toga što živim u Novom Sadu i zbog toga što smatram da bi takva jedna autentična vojvođanska stranka trebala da postoji. Ona sada ne postoji i zbog toga će svako od nas morati da na neki način dodatno zastupa na poseban način interese građana Vojvodine i siguran sam da će u Savezu biti i pokreta i organizacija iz Vojvodine. Neke su već najavile priključenje Savezu kroz konferenciju ili direktno kroz najviše organe Saveza, tako da Vojvodina, ja to garantujem, sigurno neće biti zapostavljena kada je u pitanju Savez. Naprotiv, borit ćemo se maksimalno za interese građana Vojvodine i usput da pomenem jednu vojvođansku, odnosno novosadsku temu. Tragikomično je da most, Žeželje most, stoji završen već mesec dana, da se čeka da Beogradska Bulumenta dođe da preseče Vrpcu na mostu koji se gradi kao skadar na Bojani. Da Novosađani moraju ovih dana da trpe gužvu u celom gradu zato što, zbog nekih radova i zbog toga što most stoji i čeka Aleksandra Vučića da ga otvori. Eto, mi nažalost nemamo priliku, ja bih toliko ovaj volila da imam mogućnost da razgovaram s nekim o gradskim temama i o tim problemima sa kojima se... Pa, ne, imamo malo problema, ali to nije tema. Dakle, evo, Vojvodinu smo apsolvirali, ja mislim, bar za sada, ali Kosovo i Metohija, dakle, to jeste sada ovih dana ponovo, to nije ovih dana, godinama je Kosovo i Metohija najvažnija tema kojom se mi bavimo i nikako da dođemo do nekog rešenja. Šta je, kakav je stav Saveza za Srbiju i kakvo je rešenje kosovskog čvora? Ja volim da budem slikovit i ovog puta ću biti. Mi naspram sebe imamo kockara koji ulazi ovih dana u kockarnicu sa strašću, ali rekao bih i usled zavisnosti od kockanja, da proda porodično blago, porodičnu srebrninu, da bi zaigrao poslednji rulet u toj kockarnici. S druge strane, ako možda neko nije razumeo ovu paralelu, čovek čija vlada i on nisu sposobni da sruše kafanu sagrađenu nelegalno na vrh brda Kopaoniku, se nudi građanima Srbije da reši kosovski čvor. Ali predsjednik je rekao da su tamo vojnici KFOR-a, da zbog toga je problem. Znači, vojnici su na teritoriji naše države. Vojnici KFOR-a nisu na Slaviji, recimo. Jedan od projekata za koji bi se gotovo moglo reći da je bio nacionalni projekat jeste izgradnja pevajuće fontane na Slaviji. Pa je za 15 dana popucao beton oko te fontane. Čovek koji nije sposoban da sagradi 100 metara kvadratnih betona, personifikujem to u njegovoj beogradskoj vlasti inače, a nudi se građanima Srbije da reši kosovski čvor, taj čovek je čovek iz kockarnice koji je ušao da zaigra poslednji rulet zato što zna da mu je rešavanje kosovskog čvora, pod navodnicima, ono što su mu zadali njegovi mentori i ukoliko to brzo ne reši,
oni će mu reći doviđenje. Šta znači konkretno sada, gospodin Veselinović, ovo razgraničavanje? Šta po vašem mišljenju to konkretno? Dakle, još jedno... Šta to znači kada predsjednik nama sad ovih dana neprekidno govori o tom razgraničavanju sa... To je najopasnija stvar. Da li to znači da će postojati granica između Srbije i Kosova? To je najopasnija stvar koju je Aleksandar Vučić rekao u svojoj političkoj karijeri. Ja bi tu izjavu uporedio sa izjavom za jednog Srbina 100 muslimana. Znate zašto? Zato što čovek koji kaže da se razgraničimo sa Albancima stvara uslove da sutra neko drugi kaže, Mađarska, da želi da se razgraniči sa Srbijom i da Mađari žive u okviru Mađarske. Da federacija ili Bosna sutra kaže mi želimo da se razgraničimo sa Srbima kako ste se razgraničili sa Albancima, da se razgraničimo i mi sa vama, pa da uzmemo Sandžak. Pa da, ne znam, neko drugi potegne za neka svoja istorijska prava, pa da pomeri granicu Dunava, recimo... Ili možda u BiH razgraničavanje koje bi možda... Dakle, to je veoma, veoma opasna izjava. Ona je mimo svih evropskih i svetskih konvencija koje se tiču suvereniteta teritorijalnog, ali koje se tiču poštovanje prava nacionalnih manjina, nacionalnih zajednica ili kako god hoćemo da kažemo. Posezanjem za razgraničenjem po nacionalnim šavovima je opasan presedan. Nema to pravo ni jedan narod u Evropi da vuče za sebe pravo da se nacionalno razgraniči s drugim narodima. Pa po tom principu, ako hoćete dalje, kosovski Albanci i Albanci uopšte će reći sutra dobar dan Crnogorcima, mi smo se sa Srbima razgraničili, sad bi da se razgraničimo sa vama. Pa da se razgraničimo sa Makedoncima, ali Makedoncima nemaju šta da se razgraniče, verovatno će im uzeti celu Makedoniju. I u tom smislu ta izjava je veoma opasna. Savez za Srbiju se zalaže za dogovor sa kosovskim Albancima, koji neće ugroziti na bilo koji način pitanje suvereniteta Srbije, poštovanje Ustava Srbije i rezolucije koja je priznala suverenitet Srbije na Kosovu. Sve druge opcije su otvorene za dogovor sa kosovskim Albancima. Bez dogovora sa kosovskim Albancima nema zapravo dogovora. Međutim, ne može biti dogovora čoveka koji nije sposoban da sruši objekat na vrhu, na Pančićevom vrhu, zato što nema kapacitet za to, nema ni diplomatska, ni druga znanja. Dakle, potrebno je stvoriti fair i korektne uslove. Imamo još jednu paradoksalnu stvar. Sinoć sam diskutovao sa čovekom koji se dobro razume u međunarodne odnose. Zaista ga cenim u tom pogledu. Kada sam ga pitao kakav je stav Amerike sada po pitanju rešavanja kosovskog pitanja, on mi je rekao, dao očekivan odgovor. Kaže, Amerika je nezainteresovana. Amerika je gotovo nezainteresovana. I rekao sam, šta to znači naše insistiranje da se to pitanje brzo reši? Znači li to da mi praktično vršimo pritisak na Ameriku, da Amerika izvrši pritisak na nas da rešimo kosovsko pitanje? Rekao je, nažalost, da. Ne samo Amerika, nego vršimo pritisak i na Kinu i na Rusiju da prihvati albanski zahtev, zato što oni to u ovim uslovima sada ne bi uradili. I ja verujem da je razgovor sa Putinom u tom cilju da prihvati naše prihvatanje razgraničenja sa kosovskim Albancima. Dakle, sada jedini interes da se ovo pitanje završi u naredna dva meseca ima, znate ko? Federica Mogherini, koja nije ništa u životu, u svom mandatu uradila i sada joj je potrebno za njen CV da upiše da je rešila, raspetala kosovski čvor.
Pošto je Aleksandar Vučić dao obećanje... Možda će onda ovaj biti kandidati za Nobelovu nagradu, gospodin Vučić i gospodin možda, Karadina. Možda gospodin Vučić bude kandidat za Nobelovu nagradu, ali možda bude, kandidat i za Padinsku skelu. Ne samo dobro. Zbog Kosova, nego zbog neke druge dobro. Pitanja. 021-522-733 je broj telefona na koji možete da se javite i postavite neko pitanje gospodinu Veselinoviću. Ostalo je malo vremena do kraja ove emisije, tako da vas molim, ako želite da zovete, zovite odmah i da pitanja budu kratka. Negde na samom početku ste rekli da je Savez za Srbiju, vraćamo se tako na temu i pre svega govorimo o Savezu za Srbiju, otvoren još za neke opcije, ali u septembru bi to trebalo da bude definisano, tako koliko sam ja informisana u vezi sa onim što se tiče Saveza za Srbiju. Šta to znači, taj septembar? Drugi septembar, kako sada stvari stoje, bit će formiranje i zvanično Saveza za Srbiju, potpisivanje ovog programa i formiranja faktički Saveza, ali Savez i posle tog dana je otvoren za sve ove stranke za znači, koje sam da, ja... Znači, da će biti zatvoreno sam, i da više... Ne, ne, ovaj, ne, Savez će biti... Da li će Savez imati lidera? Ne, Savez neće imati lidera. Devet sad članica Saveza, kako stvari stoje, će se mesečno rotirati kao predsednici predsedništva, što znači da nećemo imati lidera. Nesumnjivo da neki ljudi u Savezu svojom harizmom... Imaju za neke liderske pozicije. Imaju tako, liderske da, pozicije, da. Ali formalno nikakve pozicije liderske neće biti u Savezu Srbije. Jer imamo nekoga na vezi. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Pa evo, ima jedno pitanje za gospodina Veselinovića. Da li je nali potrebno u Srbiji toliko opozicionih stranaka, sa jedne strane, ne znam, da ih ima oko 30 u odnosu na vladajuću stranku. Dobro, jer to pitanje je kratko, da. Da li oni ovako rasčepani mogu da dobiju izbore? Mislim, po mojoj oceni nikada. Hvala. Dobro, da. Da li je potrebno toliko opozicionih stranaka? Pa, pretpostavljam da naš slušalac se nije uključio na početku emisije. Mi govorimo o Savezu. Mi govorimo o Savezu praktično da. Svih opozicionih stranaka i pokreta po jednom konkretnom pitanju. Znate šta, imate države dvostranačke, trostranačke, međutim, nigde to nije u svetu monolitno. Pojavljuju se nove političke organizacije i praktično menjaju političku scenu zemlje. Izbori u Francuskoj, izbori u Španiji, u Italiji, praktično se promenila politička scena. Nestale su stare političke partije. Tako da u tom smislu previranje u Srbiji sa političkim strankama i pokretima nije nikakva novost, ali stvaranje Saveza za Srbiju, u kome su gotovo sve opozicione stranke, jeste novi kvalitet i za Srbiju stvaranje fronta naspram ne protiv Aleksandra Vučića. Ovaj savez nije protiv Aleksandra Vučića, on je protiv načina vođenja politike koja praktično Srbiju vodi u beznađe. Mi smo prošle nedelje imali novu izložbu 6 godina propadanja u Beogradu, obići ćemo i druge gradove. Ako samo pogledate šta stoji na tom plakatu, kada je u pitanju poslednja godina vladanja, stoji ubistvo Olivera Ivanovića, stoji pravljenje mete na čelu Olivera Ivanovića, stoje mafijaški obračuni u Beogradu. Mislim, imamo nekoga na vezi, ja ću vas prekinuti zbog toga. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Da li imamo nekoga na vezi još uvek ili ne? Šta kaže ređa, imamo, ne imamo, ostalo je malo vremena, ne možemo da čekamo, prekinula sam vas. Hoću da kažem, ne možemo da ne konstatujemo stanje zadnjih 6 godina koliko je na vlasti Aleksandar Vučić.
Ovaj program je protiv teža sadašnjem stanju u Srbiji, pokušaj i predlog da stvorimo Srbiju koja će se razlikovati od ove slikovnice vladavine Aleksandra Vučića, u kojoj su na centralnom mestu mafijaški obračuni i vlast od strane mafije u državi. Dobroveče, izvolite. Alo. Dobroveče, izvolite. Je vam je otvoreni studio? Jeste. Izvolite. Za gospodina Veselinovića, gde je bio kad se raspadala privreda, kad je uništavana? Dobro. Je to pitanje? Dobro. Eto, gde ste bili kad se raspadala privreda? 90. Privreda se počela raspadati, hvala gledalcu na pitanju, 90. godina, znači 90. 90. odnosno 91., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10. do 2000. godine, do dolaska Đinđića na vlast. Svih tih 10 godina na vlasti je bio Slobodan Milošević sa Šešeljem i sa Vučićem kao delom vlasti. Praktično je privreda 2000. godine bila u pepelu. Neću da kažem da posle toga nije bilo grešaka u privatizaciji. Iako je bilo grešaka, iako je bilo kriminala, svi od 90. godine treba da odgovaraju. Ali samo da se razumemo, ako merimo vreme vladanja Aleksandra Vučića od 91. do 2000. i od 2012. do 2018. godine, to je najduže vreme, znači od 16 godina, kada je on ili njegova ekipa, volim da koristim taj termin ekipa za njihovo vladanje, jer ne mogu reći vlast, možda je bolje režim. Moramo da prekidamo, ali ipak još samo minut. Koliko ima sličnosti Savez za Srbiju sa DOS-om? I da li uopšte ima neke sličnosti? Savez za Srbiju ima sličnosti sa DOS-om samo u delu kojim treba da smeni jedan režim koji vodi zemlju u propast. U nijednom drugom smislu i vremena su druga mnogo, mnogo teža po pitanje položaja opozicije. I stanje u Srbiji je takvo da nas fali 1 milion u odnosu na to vreme 2000. godine. Kod nas su stranke u Savezu od levice do desnice, u DOS-u su manje više bile stranke levice. Da, moramo da prekinemo, izvinjavam se što vas prekidam, isteklo nam je vreme. Ja vam se zahvaljujem što ste večeras bili gost u našoj emisiji. Televizija Kanal 9 će i dalje pratiti šta se dešava u Savezu za Srbiju. Hvala mi u ime Pokreta za preokret, u ime Saveza za Srbiju što ste nam dali prostora da kažemo nešto našem programu. Da, tu smo da ovaj vreme informišemo naše gledaoce i građane Srbije šta će se dešavati na jesen. Poštovani gledaoci, hvala vam što ste nas gledali večeras. Laku noć, želim vam prijatno večer.